Poštovana predsednice Narodne skupštine, dame i gospodo narodni poslanici, na osnovu člana 133. stava 3. Ustava Republike Srbije, člana 22. stava 2. Zakona o Vladi Republike Srbije, predložio sam smo još regulisali pitanje o zvonjenje telefona za vreme sednice. Hoćete biti ljubazni da utišate inače zvuk? Da. Dakle, na osnovu Ustava i zakona poslao sam predlog vama, poštovani narodni poslanici, za razrešenje ministra odbrane Bratislava Gašića. To je po svemu redak, gotovo neobičajan zahtev bilo kojeg predsednika vlade, pogotovo zato što je taj zahtev upućen, vidjet ćete iz obrazloženja koje ću da pružim, zbog jedne izjave, i neću reći samo jedne izjave, zato što je to mnogo više od samo, to je mnogo više i od te jedne izjave i mnogo više i od te jedne uvrede. I nikome neću da se pravdam, ni sebi, ni Bratislavu Gašiću, niti bilo kome od vas, zbog zahteva koji sam uputio. Takođe, govorit ću danas i o rezultatima koje je Bratislav Gašić kao ministar odbrane postigao. Mislim da su ti rezultati vrlo dobri. Mislim da je uradio mnogo i za Ministarstvo odbrane, i za Vojsku Srbije, i za našu namensku industriju. Po jednoj definiciji, pristojnost je učtivo, moralno i pošteno ponašanje. I isti takvi stavovi kojima se pokazuje poštovanje prema drugim ljudima. Pristojnost je, dakle, dame i gospodo, nešto što svi želimo u ovoj zemlji, računam da je tako, počevši od sebe, vlade, svih nas u ovoj sali, pa do svakog drugog prostora u kojima boravimo i u kojima međusobno komuniciramo. Pristojnost je samim tim i naša obaveza, bar utoliko ukoliko želimo da živimo u zemlji u kojoj ne samo da ćemo mi poštovati sve druge, već u zemlji u kojoj će i svi drugi poštovati nas. Pristojnost je na kraju model koji moramo da pružimo Srbiji i njenim građanima. Politika pristojnosti i politička pristojnost, osim što su po Teodoru Rooseveltu najpraktičniji način vođenja politike, istovremeno daju i okvir, ton i ritam čitavom društvu. Ono će biti uvek upravo onoliko pristojno koliko smo pristojni mi koji u ime tog društva odlučujemo. I zato i naše odluke moraju da budu pristojne. I zato, i samo zato, pre nekoliko dana sam potpisao, a pre nešto više od mesec dana doneo odluku o razrešenju Bratislava Gašića sa mesta ministra odbrane, koja je danas pred vama. Zato danas od vas tražim i računam da razumete razloge za to, da tu odluku potvrdite. Upravo zbog učtivosti, moralnosti, poštenja i poštovanja koje moramo da ukažemo prema svim drugim ljudima. I nemojte pritom, molim vas, da zaboravite da živimo u zemlji u kojoj samo pristojnost u svojoj punoj definiciji može da pomogne da nam javni diskurs, čak i na svom najvišem nivou, ne liči više na reality show u pravom smislu te reči i da prestanemo da budemo mračna balkanska krčma u kojoj se ljudi jedni drugima neprijatelji i u kojoj se odmeravamo i razbijamo jedni drugima glave zbog pogrešne reči i pogrešnog pogleda, čak i pogrešne misli. Srbiji ta vrsta nepristojnih podela svakako nije potrebna. I više od toga, Srbija takvu podelu ne može ni da izdrži. Kao što ne može da izdrži ni porast nasilja nad ženama ili decom, koje svoje korene opet ima u elementarnoj nepristojnosti. I svako ko ženi kaže da klekne, tere je suštinski u sigurnu kuću, čak i ako nije imao nikakvu sličnu nameru, a znam da Bratislav Gašić ne samo da nije imao nikakvu sličnu nameru, već mu to nije bilo ni na kraj pameti. Bez obzira na to, Bratislav Gašić je po mom mišljenju upravo to uradio. A činjenica da je to uradio jedan od mojih najboljih saradnika, prijatelj,
čovek kojem verujem, naterala me ne samo da razmišljam o sopstvenoj odgovornosti koja ne bi postojala da nisam tražio njegovo razrešenje, nego i da se ozbiljno zapitamo gde se nalazimo kao društvo, kako se ponašamo jedni prema drugima, koliko se poštujemo i pogotovo koliko poštujemo one koji su izvor svakog od naših pojedinačnih života žene. Zato i jesam jedan od učesnika, od ljudi koji su pokrenuli široku akciju pomoći ženama koje su žrtve nasilja. Zato tražim da se pooštre kaznene odredbe koje se bave porodičnim nasiljem i zato tražim od vas i danas, i tražit ću to uvek, da ne budete samo predstavnici naroda i stranaka, već da budete i primer. Primer za celo društvo. Tražim da ponovim učtivo, moralno, pošteno ponašanje i pokazivanje poštovanja prema drugima. Ako to mi tražimo od nekoga, podrazumeva se da vi imate mnogo više prava da to tražite od nas. Zato što to mora da bude Srbija. I zato što su to upravo one vrednosti koje još fale našem sistemu. Vrednosti koje će svima pokazati da je dijalog pristojan, da je rad pristojan, da je učenje pristojno, da je napredovanje i usavršavanje pristojno i da je pristojno nikome ne poželeti nešto što ne želiš sebi. A Bratislav Gašić sigurno sebi nikada ne bi poželao da kleči. Znam da to nije ni poželao devojci ili ženi koju je izgovorio. Tako je rekao. I za to mora da snosi odgovornost i za to mora da snosi političke konsekvence. Znam i da Gašić zna da to nije pristojno. Jer pristojno nije klečati ni govoriti bilo kome drugom da kleči. Pristojno je biti uspravan i pristojno je pomoći drugima da budu uspravni. I na posledku, od Bratislava Gašića, svog prijatelja, očekujem da u buduće svojim delima pokaže šta je iz svega ovoga naučio. Od vas, dame i gospodo poslanici, u rekao bih najkraćem obrazloženju do sada pred Narodnom skupštinom, očekujem da glasate o ovom mom zahtevu, da se izjasnite o tome da li mislite i kako želite da izgleda pristojna, normalna i moderna Srbija. A o rezultatima Bratislava Gašića u ministarstvu imam samo reči hvale. Ti rezultati su bolji nego njegovih prethodnika i u oblasti namenske industrije, dakle odbrambene industrije Srbije, i u oblasti samog ministarstva odbrane. Ali ovim današnjim danom pokušavamo, kada govorimo o promenama o kojima u Srbiji mnogi vole da govore, ali kada o njima govore, uvek govore o tome i računajući da svi drugi treba da se promene, samo da se oni ne promene. Računajući da uvek nešto treba sa neba da padne, pa ako ne padne, mi ćemo opet isto. Računajući da su sebi već oprostili ono što drugima nisu, ili da drugima nikada neće oprostiti ono što sebi već odavno jesu. Ovo je pokušaj da pokažemo da smo naučili i da možemo da menjamo sebe. Ovo je pokušaj i prisustvom Bratislava Gašića ovde da pokažemo da je u stanju i da ljudski i politički istrpi i kritiku i on i ja i cela vlada. I da ne bežimo od zakazivanja sednica i jedne i druge i celodnevne rasprave, jer na kraju onaj ko se pokaje i ono zbog čega se postideo, moći će jedanput da promeni i da se ponaša drugačije. A oni koji se ne pokaju za ono što su uradili i kojima nije žao, oni će uvek da ostanu u svom ulju i nikada ni malo drugačiji, ni malo bolji neće da budu. Još jedanput hvala vam na pažnji i molim vas da prihvatite ovaj moj zahtev uz svo poštovanje za veoma ozbiljan rad i dobar rad koji u Ministarstvu odbrane kao ministar pružio Bratislav Gašić. Hvala najljepše.